Naše divne žene domaćice, znači žene koje su se i primarno u svojim kućama, znači iz Jelavice i iz Rsavaca, to su dame koje nama prave sir po njihovoj tradicionalnoj tehnologiji. S nama su od prvoga dana, znači ovo je već njihova druga godina. Teško im je i stvarno im je posao sad tu prave, da prave. I ovaj, mi smo hteli od prvoga dana da pravimo tradicionalni sir. Pa sad mi... Ovo je beli. Jeste. To je taj. To je taj. Tradicionalni sir na stari način i onda krenu, naravno, uz pohvale i kritike, pa onda pokušaju da vas smetnu s puta, ne, mora ovako, mora onako, to je, vi ste već industrija. Nismo mi industrija, mi ne možemo da budemo industrija jer nemamo mi toliko ovaca. Bravo. S obzirom da želimo da imamo, mi smo veće porodično gazdinstvo, znači mi smo još uvek mikropreduzeće, malo, znači malo preduzeće, malo smo veći od domaćinstva, ja, muž i deca, ali nismo mi još industrija. Mi još uvek, dokle god dve žene to mogu rukama da sipaju, nismo mi industrija. I mi se to je ono organsko, to je ono čisto, bravo, onaj miris. I ne može naš sir da bude u uniformisa, ne može da bude svaka kriška jednako slana, jednako kisela, ne može, to je tradicija, to je ono što, ali mi garantujemo da svaka kriška je 100% od ovčijega mleka. Znači, to je jedino što znamo i od čega nećemo odstupiti. Pa vidimo da se ljudima sviđa, da ljudi u to veruju, mi nemamo problem sa plasmanom, iako smo tu gde jesmo, i ovaj, veći problem, verujte mi, imamo da proizvedemo nego da prodamo. I... Preko veze prodajete nekima, kod tebe Beograd, dole Podgorica. To su za sada samo ovaj, pokloni, pozdravi. Odemo u Crnu Goru, divne ovaj... Divna Crna Gora i naši divni... E, ja ću malo da probam dok ti pričaš. I znate kako je sad jedan divan osjećaj, ovaj, predivan. Mi više ne kupujemo nikome ništa. Znate, ono kao očekuju, idete kod rodbine se. Mi kofe, sira, a oni damo nama vina, rakije, sve crno primorske, ono što, kiwi, mandarine. Naturalno. I mi kažemo, ovo je prava bratstvo i jedinstvo, ali na onaj način koji treba, ne na način politicizova, nego onaj način gde čovek čoveka, mi čajeve odavde nosimo sire, oni nose nama, daju njihove proizvode, tako da što se tiče Beograda, Crne Gore i ne znam nijak gde, stižu naši proizvodi svuda, za sada na tom nivou poklona i neke želje da to dalje uspe. Mi generalno smo još uvijek jako mali, male su to količine, Piroćanci vole ovaj sir i nama je primat da mi zadovoljimo ljude koji ovaj sir... Može dolazi svakog vikenda, evo da znaš. Nama je cilj da mi zadovoljimo ljude koji poznaju ovaj sir i da ih vratimo u mladost, u pravu vrednost, u energiju, a samim tim i Niš i Beograd i Novi Sad. Turisti iz cele Srbije dolaze ovuda... Samo sir? Samo sir. Kačkavalj? Kačkavalj, trebaju uslovi za kačkavalj. Trudimo se da napravimo neku vrstu komore, pećine, nekog momenta gde on može da zri. Jer mi možemo da ga napravimo, ali mnogo važnije su uslovi. I pošto se bavimo tradicionalnim, imamo eto, neku viziju, nadam se da će Bog to da podrži, da napravimo baš onako tradicionalno. Od magareta koji nosi do žene koja pravi pećine da to zri. I eto, nadam se da ćemo i to proizvesti. Koliko radnika imate? Sada na ovaj obim stada, znači ima oko 20, između 20 i 25 radnika koji su i sezonski, pošto kad se obrađuju njive imamo više angažovanja. Sve to nauka procenila da je tako, nema ništa suvišno, gore dobro. Ima suvišno, ali trenutno nemamo tehnologiju koja bi mogla da zameni. Ne suvišno, nego mi držimo taj neki srednje jak standard plata i ne odstupamo od toga, zato što to recimo nije još uvek ekonomski održivo, ali mi ne možemo da platimo manje čoveka koji je tu 12 ili 18 sad je angažovan. Prosto to je sad tako, ali se nadamo da ćemo uvođenjem tehnologije, kažem vam, spremamo jedan interesantan evropski konkurs trenutno i mislim da ćemo, ovaj, da ćemo biti kompetentni. On bi nam dozvolio da se naša investicija mnogo brže realizuje, jer tu imaju i bespovratna sredstva i povraćaje i dosta pašnjaci i livade. Pašnjaci i livade tu su gde su, vi znate da je ova planina bila ovaj, nekada dom... Jel imate nešto svoje? Imamo i naših hektara u vlasništvu, imamo zakup, imamo na korišćenje, imamo na ustupanje, imamo i komšije koji ne daju da tu prođe i to poštujemo, tako da ima ovaj sve... Dakle, sve je gradativno, ide to sve svojim tokom, mislim... Stvarno bi bilo jako teško meni da izgovorim da planina koja je nekada imala nekoliko stotine hiljada stada ima problem sad sa naše hiljadu. To bi stvarno za mene bio poraz. Da li je to posljednja rečenica tvoja iz ovog prvog dela ili da definišeš sve? Koja? Ovaj razgovor prvi. Ovaj prvi razgovor bi definisala time da je ovaj kraj i ovčarstvo i ovaj stil života blagoslov i treba hrabrost, ništa drugo. Znaš, ljudi kažu treba pare, treba hrabrost, sve drugo ti daje priroda.
mladost, energija, volja, ljubav, želja i sve ostalo. Jeste, ima tu i materijalno, ali materijalno dođe iz pravih ideja. Tako. Vi uzmite sad, berite čajeve. I ako vi napravite dobar plan materijalno kako te čajeve, mislim, malo inovacije, malo kreativnosti, ovo, vi možete fino da živite. Pa ja sam srela ljude tu iz sela koji tako prave od domaćih proizvoda nešto, prodaju turistima, ono, oni kažu, pa super se živi. Pritom imate mogućnost da radite u ambijentu koji vas hrani, koji vas leči i da od toga živite. Samo trebate biti uporni, istrajni i naći sistem kako doći do tog kapitala da se pokrenete. Vi ste stanovnici Slavinja? Da, trenutno da. Tako se vojite. Jeste, da. Kao ljudi iz Slavinje. Mi smo visočani. Visočani. Sasvim da smo i na farmi. Staroplaninci, kako ti kažeš? Da, ja kažem, mi smo staroplaninci, to je neka pripadnost koja nam najviše odgovara. Tu se najbolje osjećamo, tu smo svoji na svome. Ajde, završi osmehom.